fez. Vidite da večeras u Šimanovcima, kako i dolikuje super finalu. I Manju Lisoviću, vašom odlukom, presekom glasova u 20 časova i 30 minuta. Pa hoćemo kako nećemo, dugo se nismo videli. Ući! Dakle, brojna podrška. Super. Ne znam, kralju. Hoće Hulk kod mene ili kod vas? Gde god, hoćeš da ga držiš? Ja, on se uplašio. Gde si, bre, majko? Dakle, brat, mama, tata, Hulk, može da sedne kod vas. Drugari... Gde si, vidim ću. Drugari su krenuli... Čekajte, a ko je dama? Dobra majka. Slušajte me, sam prosila. Ja ne vrlo. Volim doma. Uvaj ti. Uvaj ti. Uvaj ti. Uvaj ti. Dođi, samo malo, dođi! Dođi vamo, bre, nule! Jo, pa zašto sad? Jo, čekajte, ljudi, pa više se pozdravite! Biće vreme za... Da, malo vas je došlo. Dešto, bre! Ćao! Pa ćao, dobro mi došao! O, pa deste, bre! Vidite... Gde si, dulence? Jao, ovo je šok. Ovo je šok. Gde si, ekreme, bre, sad ću da te izljubim. Čekaj se. Čekaj, polako. Ajde, legenda moja. A gde je moj brat, a? Tako je, tako sam moj. Hvala, Eki, sad ćemo da... Ajmo da sednemo malo, može? O, čao, čao. Što ti je lepa devojka, sunce moje. Čao. A imam stvarno ti je lepa devojka. Ne znam šta prvo ti kažem. Sad ću da vas izgledam sve. Ne čuju vas farmeri, nemate bubice. Šta je stara navika kad ostanu ljudi dugo, ali tu... Jesu to suze? Pa malo, gde si ljubče? Brat Buraz. Ej, kakav je ovo bio poljubac? Ej, kakav je ovo bio susret? Meni nikad u životu neće biti jasno kako Katarina Šišmanović vodi ono sve za ljubav da se ne zaplače. Ja za malo, samo to da ti kažem. To je ta devojka. To je ta, nego šta? Ali... Razvira. Posle ćemo, znaš koji mi je šok, brate, šok. Jel šok? Ne diraj bubicu sad. Ne diraj, gledam da li je to bubica, navikao sam se pa sad. Moram da te pitam. Kako si mi lep. Svi su se sredili, a i vi ste se lepo sredili. Ša, čestitam, nije mala stvar. Šesto mesto u super finalu i moram da ti kažem da si ti nekako, bar je opšti utisak, takav bio 100% ti. Da. Jesi. Jesam, a da nisam opet mogao ovaj... Da se opustim i da se zezam na fore na koje se inače zezam sa mojim drugovima, jer nije to prikladno za tebe baš toliko. Bilo je stvari koje dalje nisu bile prikladne za tebe. Pa naravno, to je reality, to se dešava, ne kažem da sam ponosan na to, ali tako je kako je, ne možemo nas... Šta misliš, šta su ti gledalci najviše zamerili? Taj deo tvojeg karaktera za koji misle da nije na mestu? Sada ću da ti kažem, ne svađu kao svađu, nego to što u svađi mogu da kažem svašta. Da, a posebno? Pa da uvredim u svađi. Ne, posebno.
Ne znam na što mislim. Posebno ženama. Dakle, postoji nešto što se zove džentlmenstvo, to je odnos između muškaraca, a kavaljerstvo je odnos prema ženama. Na tome treba da poradiš, neka ti ova lepa devojka da časove sad kad izađeš. Da, ali mogu, ako se ne ljutiš da te prekinem. Naravno. Naravno da treba biti super prema ženama, ali kogod mi opsuje majku, naravno da mu neću ostati dužan, jer ja moju Ljilju volim najviše na svijetu. Ja nikome nisam okupala majku, zabeležena je, samo sam bila napadnuta. A ja kad sam napadnuta, pogotovo četiri muškarca kad napadnu jednu ženu, onda moram da se brani. I dalje ista ploča. Ako možete. Peđa. To je, gospođo, istina, nažalost. Mama, slušaj ovako. Nažalost je istina. Smiri ih tamo. Slušaj ovako. Ne pričam sa nebitnim ljudima. Alo. Izvinjavao, ja nisam htjela da primim to izvinjenje. Ne pričam sa nebitnim ljudima više, ajde. Ok. Pa, tebrice moj. Boli istina, to je to. Pa ne znam koga boli istina, naravno. Jel možeš da je učutkaš? Za 3,5 mjeseca nije znala da ne upada u reč nikom. Znači, stvarno. Samo ti se nauči kulturi. Bolje ti našo, Ljubčine. No znam, brate. Da ti kažem još jednu stvar, rekli su da kada su ljudi zapravo pravili neki analizu ili zapravo opšti utisak tvog boravka, ono što smo sad mogli da primetimo, sad sam videla i na koga si, to je da ti si 100% takav, ali reaguješ bez zadrške. Nema fitilja, nema od 0 do 10 paljenje, već je na 0. I to je ono što sam htio da kažem. I to na majku, sad sam videla. Gospodje, polako, smirite se, sve je okej, ja hoću na šalu nekako, neće da ga dira. Gled sad ovo, Aleksandra, ja kažem, ja ne napadam, ja se samo branim. Eto tako. Okej. Pa koji je to muškarac koji se brani od jedne žene? Od žene sa dugačkim jezikom. Farma završena. Moram još jednu stvar da te pitam. Pre nego što pogledamo tvoj profil, i nemoj mi zameriti, ali verovatno je to bila stvar taktike, on je najslađi, on je lutka. To je ljubimac i evo sad će, vrlo mu je nezgodno u studiju, razumem, uskoro ćemo to da regulišemo. Dakle, tu je... Gde ćemo sad? Tu ti je devojka, to je devojka o kojoj si pričao kada si ušao, krenuo je flert sa Jovanom. Da li je to bio deo strategije i taktike da se mladi drže zajedno i da ljubavna priča treba da opstane, ili nisi bio siguran u ono što te čeka napolju? Nisam bio siguran u ono što me čeka napolju, ali bio sam onako ne povređen, nego jednostavno nisam znao gde bijem, iskreno da ti kažem, bilo mi je jako teško prvih dana, nisam znao šta radim, u startu smo presekli to i Jovana i ja, nismo htjeli da idemo uopšte u neku dalju priču, jer jednostavno nismo jedno za drugo, ja znam ko je za mene i koga volim, tako da je u startu... Je li bila taktika na početku? Ne, nije taktika. Možda, gledaj... Htio sam sebi da olakšaš stvari na imanju? Pa ne znam, možda da olakšam to što sam ušao kao onako ne povređen, nego mi je baš bilo teško. I onda sam htio to nekako da ublažim, ali opet nisam ni... Nisi uspio. Nisam htio, ne, nisam htio da idem dalje. Dobro. Sada znamo sve. Ono što moram da te pitam, znam da sad sa ovim pitanjem ne želim uopšte da sedim na buretu u baru, da je da započinjem bilo kakvu lošu konverzaciju. Neke stvari rekao si da ne možeš da pređeš preko njih, da se ne vraćaš. Imao si turbulentne drugarske odnose sa Ljubom i sa Tarotom. Tarotu si oprostio neke uvrede? Oprostio sam kad je ušao pre par dana ponovo, kad je došao na farmu i kad je prišao i drugarski rekao izvini. Naravno, na izvini ja oproštam svakome, tako da nisam zlopamtilo, tako da je to to. Okay. A što se Ljube tiče, mi smo onako čudan, nekako čudni smo i ona i ja. Da. Čudan spoj bez zadrške. Da, to je ono čudan spoj, ali u suštini mi se gotivimo i to je to. Bar ja nju gotivim. Dobro, i tvoj prijatelj Memo. Ostao je tvoj prijatelj Memo, je li on tvoj favorit? Moj favorit je, kako se zove, naravno Memo, Aki i Goca, to je troje... Aki ispa. Šta? Aki ispa. Pa ovako, ajde ako ostaju Goca i Memo, ajde da kažem Goca ili Memo, to je po meni. A
ćemo da vidimo malo posle 110 dana profil. Nadam se da me niste upropastili. Ajde da vidite. Pa. Da nismo. Ja imam svoj stav. Ti si kokoška, a mi smo voko. Ne, nisam ja kokoška, nagrada je kokoška. Ti si malteška pudla. Da. Opa! Jovana je slatka, devojka. Neminovno je da u poslednjih par dana ja zaključujem da ti sa mnom ne želiš ništa. Tu šta se dešava sa njene strane, ja stvarno ne znam. Ako sam vam smetnja, izvini, molim. Nije kad je rečeno, već kad je suđeno. Kad je suđen, drva seci, seci se. Ina ti je ljude da odveo propast mnogo. Ti ja smo zajedno kao kamen. Vodim tajne razgovore. Evo, ja te želim. Naravno da, da! Ja drugačije gledam na stvari i to će tako uvek biti. Smrdiš, bre. Smrdiš. A nemoj mi to, brate, Taro, te neću da ulazim u raspravu. Ti želiš, vapiš za k***a po farmi, e. Treba nešto da kažeš, nikad nije stvarno na stvaru. Nikad. Nema te na mafi, e. Nema te na mafi. Praviš ime na meni. Ja da te... Evo, lajka, pevačica. U njemu je sad ekstra, uvalio se ovde. Živla, vidimo se! Živeo, vidimo se, komšo! Pa super! Pa jel ti kažem? Super, majke mi, evo iskreno, sviđa mi se kako ovo izgleda. Okej, e sad, vreme je da podelimo neke poklone. Sad ja imam i neka pitanja za tebe. Ovo je nešto što ti je dobro poznato. Da. Tako, Herba Fast sve vreme. Herba Fast topi mast. Tačno. Da. Kapsule. Da. Kafa. Tu je i anticelulit krema. U, to mi treba. Za koga? Za mene. Ma, ajde. Ćemo da damo mami? Može, može. Hoćeš anticelulit kremu. Te napravim na mačku opet, šta? To. Majka, evo, da budete mačka. Evo tako je, ja se izvinjavam veće, nego samo da majka bude bolja mačka. E sad. Aura, to je... Jel ti voliš kad se devojke šminkaju? Pa volim, ali više volim onako prirodnije kad imaju manje šminke. Ja sam videla šta voliš, a i videli su svi. Da, e pa to, kad nemaju fasadu ovaj... E pa to je baš takva, vrlo kvalitetna i lepa domaća kozmetika. Ja gledalce podsjećam da idu na Facebook stranu večeras, lajkujte, učestvujte u nagradnoj igri, odgovorite na nagradno pitanje. A jel mogu da snajke dam? Naravno, naravno. Snajka poklončić za tebe što si nam ulepšala ovo večer. Ja to volim da pitam muškarce, to mi je omiljeno pitanje. Jesi ti romantičan? Total. Jesi? Da. Dobro. Jel Venecija zvuči dovoljno romantično? Ma kako. A? Ma kako. Ne. Naravno da da. Naravno da. Octopod Travel, putovanje za dvoje. Bože, koli će biti to druga osoba? Pa nemam pojma, ajde da pogađam, čekaj. Čekaj samo sekund, pošto ću ja sad da prosledim voucher, kako se zove? Kako se zove? Pa imam još jedan... Darija, još jedan poklon za tebe. Da ga vodiš u Veneciju. Nema šanse, si lud. Pa nisam toliko poludeo na farmi, si li? Merkur, uspomena na farmerske dane. Kako su tvoje uspomene vezane? Iskreno, jedno fenomenalno iskustvo i šta da kažem. Znači, stvarno mi je drago što sam bio deo ovog realitija. Kažem, bilo je tu loših stvari koje iskreno zaboravljam, ne vraćam se na to. Pričat ćemo o tome. Kažem ti, ovo je jedna lepa stvar. Uglavnom, super. Dobro, 10.000 dinara, poklon, ček za dom, vrt, radionicu, dakle, da dam tebi ili tati. Ajde, tebi pa... Može, ja ću dati Kizi. Kizo, dođi da uzmiš. Ajde, dođi. Ajde, tata. Ipak je Kiza majster nad majstere. Ti ne vrđa žene. Žene ne. Nešo. Jel možeš da sedneš pored Ćeme? Pa ne mogu pored njega da sednem. Ajde, molim te za Dariju ljubav. Kako si mi lep, evo.
Ok, i još jedno važno obaveštenje pre nego što odemo na farmu. Dakle, Aki je napustio...